Može? O, jače. Jel ti ono malo nedostaje da to kažeš? Nije. Pa jače. Ajde. Ali volim to. Šta voliš? To. Jače? Pa zavisi. Sve zavisi. Davor je reka da večeras imamo razmjenu, nekakvu razmjenu, da će on meni da ja njemu trebam da. Ja sam rekla samo da ne mislimo ništa perverzno, fizikalno. Prepostavljam ja već unaprijed smatram da će biti to gačice za gačice, tako da bašla pa nek budu. Vratite noša gačice sad. Ajde, hoćeš i stvari. Ajde da vidje par da li imaš muda to. Da li imam ja da li imam muda? Jer ti imaš muda da ih uzmeš? Ajde samo pol. Može, evo čekaj da nađem se uzmeš. Baš te hoćeš, nećeš neke ono. Još ti sad nosiš, ti trenutno imaš. Ajde. Čekaj. Ajde, nema neću da. Ajde, Hoću to gledati. Pa meni moja miriš. Ko? Koja bogita. Čekaj, mogu ti vas pakirati? Stavi mi na glavu. Ajde. Nemoj mi staviš pa na glavu mi stavi, ajde. Neću, nego ću ti lijepo spakirati. Još je važno. Ajde. Jesi vlažni? Daj, ajde. A što se navlaže da izmijeni?